U svetu, a i kod nas, obeležen je Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima. Svi oni koji se bave ovom temom ističu da je ovo samo jedan dan u godini kada svi zajedno dižemo glas, a da su njihove aktivnosti stalne. Da bi se trgovina ljudima sprečila, treba biti informisan o mogućnostima svake vrste prevare i tako sprečiti neželjene posledice. Crveni krst Raška tokom godine ima mnogobrojne aktivnosti. Da podsjetimo da je samo u prethodnoj nedelji uspešno realizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi, u kojoj je tradicionalno učestvovao veliki broj naših sugrađana, a već u ovoj obeležavaju Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima, ukazujući na sve opasnosti koje vrebaju sve kategorije građana. I na ovu temu stručno pripremljeni volonteri tokom godine kroz radionice i razgovore podsećaju građane, a prvenstveno mlade, koje ih sve opasnosti vrebaju i kako se zaštititi od njih. Obeležili smo Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima. Određeni volonteri su pohađali seminar vezan za tu temu. Oni su edukovani i informisani da podignu svest o tome u našem gradu. Kako i na koji način su volonteri koji su edukovani preneli to znanje o ovoj temi? Održana su brojna predavanja u srednjim i osnovnim školama i razne akcije. Kako su bila posećena ta predavanja? Da li su mladi u srednjim školama bili zainteresovani? Uglavnom da. Jesu li imali neka pitanja na ovu temu? Pa da, pojedini da. Možeš li da nam kažeš šta je u stvari trgovina ljudima? Pre svega trebalo bi da se malo više informišemo o tome i da se malo više zaštitimo, onda trgovina ljudima je jedan oblik kriminaliteta. Takođe, trgovina ljudima je praćena brojnim zločinima kao što su zlostavljanje, prinuda. Mislimo da trgovina ljudi nije problem samo vlasti, već da možemo i mi malo da pomognemo tako što ćemo organizovati neke akcije. Nema veze što su to male akcije, uglavnom daju nadu da ćemo učiniti nešto malo više. Da li smo od trgovine ljudima ugroženi svi ili možda postoje neke kategorije koje su više ugrožene? Uglavnom smo skoro svi ugroženi, ali najviše su tu žene i deca. Šta planirate u narednom periodu od aktivnosti? Jer iako je leto, vi ste u prethodnoj nedelji imali zaista dosta sadržaja. Period je godišnjih odmora i raspusta, ali što se nas tiče, s početkom septembra mi ćemo u saradnji sa Crvenim krstom nastaviti sa akcijom. I na kraju da još upozorimo da svi zajedno treba da budemo svesni da svako može biti žrtva trgovine ljudima, kao i da svako može biti trgovac, čak i naši najbliži.